Dobar dan i dobrodošli. Uz najavu događaja za predstojeći vikend osvrnućemo se na neke zanimljive događaje. A jedan, ajde, događaj, onako aktuelan, trenutno igraju Novak Đoković i Cicipas, reč je o četvrtfinalu Masters turnira u Šangaju. Novak je dobio prvi set protiv Cicipasa sa 6-3, brejk u ranoj fazi meča i eto, ulazi se u drugi set. Ja mislim da ćemo do kraja ovog našeg kafea već imati prvog polufinalistu u Šangaju, gde je inače Novak brani titulu. O događaja, ponovo još jednom, čisto da znate, sutra gradski hipodrom, 15 sati, konjičke kasačke trke, danas, sutra, preksutra od 18 sati, Park Svetog Save, imamo Mekika Fest, još jednu manifestaciju, a svakako da i Dečija nedelja, kada je reč o pčelici, trajeće i ove, ali i naredne nedelje, još mnogo događaja o kojima ćemo pričati, a pažnju javnosti je skrenula jedna ekološka akcija koja se održala u Trupalu. Tokom čitave godine, pa ono na recimo 15-20 dana imali smo uključenje, govorili o velikoj deponi kod autobuske stanice, kako, šta, kada će se očisti. I zaista sam sa velikim oduševljenjem pozdravio i pozdravili na televiziji najavu da će ekološko udruženje Eko klub Srpski jug zajedno sa decom iz osnovne škole 1. maj uz podršku naravno Medijane krenuti da raščisti tu deponiju i da sredi te stvari. Pozdravili smo, bili smo na terenu, a sada želimo i od Branke Marković da čujemo nešto više o toj akciji, o planovima i da ovako javno pozovemo i druge škole, žitelje drugih delova grada da se organizuju i da pokušamo mi sami da učinimo nešto za sebe. Branka je u studiju. Branka, dobar dan, dobrodošli, sve čestitke još jednom. Kada je meni Miroljub Marković zvani Nono rekao da se sprema tako nešto, rekao sam fenomenalno, naša ekipa učinit će sve da dođe i došli smo i videli vrednu dečicu kako rade, kako čiste i na pravi način ih edukujemo za neko vreme koje dolazi. I razvijamo svest, to je ono. Teško nas, matore, da promenimo, ali njih možemo da usmerimo na pravi put. Pa znate šta, moramo da počnemo od najranijeg perioda, odnosno od preškolaca. 2-3 godine deca, znači, moraju da budu uključena u ovaj proces i ona do duše imaju i predznanja i dolaskom i pohađanjem tog programa u vrtiću i nadalje, znači ona maltene da su edukovana. Verovali ili ne, ona rade fantastične sličice, imaju toliko ideja, a mi tu samo treba da budemo malo vetar u leđa da im pomognemo, oni se maltene sami nam daju ideje. A ko će drugi da pokrene akciju do profesora biologije, vi ste profesor biologije i u osnovnoj školi 1. maj u Trupalu, ali i u mašinskoj školi, je tako? Kako ste vi sve to organizovali, kako je krenulo, a kasnije nastalo je i ekološko udruženje? Pa znate šta, s obzirom da je predmet koji zahteva i boravak u prirodi i baš smo povezani jako, jako u tesnoj vezi sa prirodom, jednostavno okruženje je u užasnom stanju. U užasnom stanju mi smo, pokušala sam ja sa preko sekcija, preko drugih oblika aktivnosti i tako dalje, da uključim tu dečicu. Međutim, sve je to bilo nezapaženo, sve je to bilo malo kalibra, tako da smo, odlučila sam da u stvari dam predlog i da napravimo jedno udruženje, to koje ste vi najavili, Eko klub Srpski jug, da to malo proširimo. I podignete na jedan nivo više. I podignemo na jedan viši nivo. Inače, naša škola u Trupalu jeste mala škola i jeste ono moto škole, mala škola velikog srca, a svako je dobrodošao, ali stvarno se nalazi na izuzetnoj lokaciji. Veliko je selo, Moravsko selo, znači preko 1000 domova ima, važi za jedno domaćinsko selo, živo selo, živo selo, da bome, gde ima dobrih domaćina, rađeno je dosta toga, imamo poštu, imamo ambulantu, centar za reciklažu sanitarnog otpada, spomenik u centru sela, a škola na izuzetnoj lokaciji.
odakle mi je ideja, pa ideje, znači stvarno treba iskoristiti te prirodne resurse. Kažem da je na divno mesto škola. U neposrednom okruženju se nalaze takozvane truparsko-vrtiške bare, to je nekada bilo staro korito Nišave. A koje bogatstvo mi hoćemo više od prirode ako imamo 10 izvora tu zdrave pijaće vode koji su potrpani deponijama? Mi smo to zapazili. 10 izvora i svi zatrpani? Svi su zatrpani, verovali ili ne. O Bože, ja stvarno ne mogu ovog momenta da imamo fotografije. Mi smo to radili više puta, znamo za to. Drugo, ima i puno biljnog i životinskog sveta, ima retkih vrsta. I samo možda neko je pratio i prati, redovno posećujemo, znači, te seminari i tako dalje. Sami meštani nisu svesni koliko bogatstvo imaju u selu. A koliko su meštani kumovali tim divljim deponijama? Koliko je odgovornost meštani? I da li su i meštani i tog i svih ostalih pomoravskih sela svesni tog bogatstva i svesni koliko su naružili svoju životnu sredinu? Nije bolja slika ni u drugim selima. Ja sam imao priliku da vidim kako to izgleda u Lalincu i u okolini, kako izgleda obala Morave. To je užas jedan. Pa da vam kažem nešto, verovatno su svesni. Znaju šta rade, kakvi su to potezi. Možda su ljudi, jesu zauzeti, imaju radne obaveze i tako dalje. Tu smo mi da im pomognemo na neki način, ne da ih proganjamo, nego da ih usmerimo, da na pravi način, recimo, dođu do informacija, da se mi tu uključimo sa edukacijom od najranijih dana. Evo, od najranijih dana, upravo gledamo sliku. Kako je to izgledalo tokom radne akcije? To je to, od najranijih dana. Da. Pa da vam kažem nešto, mi smo ovo više puta pokušavali, mi smo obavezno obeležavamo Dan zaštite vode 22. marta i tu više navrata, znači idemo mi, raščistimo deponije, raščistimo ta izvorišta i onda kad uradimo monitoring, pratimo mi to preko ove godine, kad se vratimo istog dana, to verovali ili ne, da je to ponovo isto. Ponovo isto, znači očistite i ponovo đubre. Tako je. I onda smo sada pripremili te velike ekološke table, znači Eko klub Srpski jug, znači na tom prostoru, na ulazu, izlazu, koliko i zahvataju te bare, da zaštitimo te vode, jer je to stvarno jedan resurs, pa problem današnjeg čoveka će biti, u stvari nestanka čoveka će biti problem nestanka zdrave pijeće vode. I kažem, posle tolikih akcije i napora, meni je žao, evo, divna deca koja se sama organizuje. Verovali li ne, na terenu, oni, ipak je to stotinak deca, recimo, i u ovoj akciji učestvovalo. I kaže moj kolega, kaže, za razliku od nekih drugih akcija koje su organizuje, ovde deca rade, stvarno istinski rade. I ne samo dok su uključene kamere. Ma oni vole da rade, oni ne vole kamere. Oni vole da rade, oni vole da rade. Vrlo često, Branka, pošteno rečeno, kada slikamo, i mi i druge televizije, radi se dok su kamere, kad se ugase kamere, još neko vreme čeprka se malo, a onda završe posao komunalci iz Medijane. Nažalost, to je tako. A ovde kaže, rade, kaže, nosit ću se na... Radili smo i u stvari, ja sam imala jednu ciljnu grupu, jedno 30-ak učenika, tu su i čuvari prirode i tako dalje, nise i velika odgovornost, znači da deca se nađu na terenu, oni samo inicijativno donose i ovaj alat kojim može da se povrede i tako dalje. Mislim, interesantno je, prošle godine kad smo obišli i videli posle istu deponiju zatekli kao i preprošle godine, onda je stvarno bilo razočarenje. Rešili smo da uzmemo stvar u svoje ruke, da obeležimo vidno izvorišta, da na neki, i u stvari shvatili da moramo da krenemo edukaciju i roditelja. E sada su oni edukatori svojih... Pa njihovo dete je čistilo sve to, neće ponovo da ga prlja. Da, u stvari njih smo stavili u ulozi da oni budu edukatori svojih roditelja, baka i deka i tako dalje. Znači, da se trudimo dok ne podignemo nivo svesti, znači o očuvanju životne sredine, na kraju znaju oni ono pravo da svako ima neotuđivo pravo na zdravu životnu sredinu. Ali... Kako gledate dalji rad vaše ekološke, pa znate šta, mi ćemo, kažemo, seoske organizacije, mi smo stvarno sad rešili da čvrsto uzmemo stvar u svoje ruke,
A da vam kažem da koliko... Imate podršku roditelja, što je vrlo značajno. Imamo podršku roditelja, imamo podršku i drugih ljudi, naravno mi to sami ne bi mogli da uradimo, recimo ovoj akciji, recimo stvarno ovom prilikom bih htjela da se zahvalim i Bratislavu Vučkoviću, gradskom većniku koji je uvažio, podržao takvu akciju, onda JKP Medijani koja nam je izašla u susret, verovali ili ne da su ljudi radili, mi smo krenuli, deca imala nastavu od 7:30 i radili do 1:00, posle nastave krenuli, deca su ostalo do 17:30. Dva kamiona Medijane, znači oni su izuzetan posao odradili. Znači prvo su postavili korpe, postavljena je korpa na stajalištu u vrtištu, a onda znači u Trupalu, u Trupalskom dvorištu, tri korpe na ulazu, ali kad pogleda čovek da mi svakog jutra okrećemo kontejner koji je više smeće ima pored kontejnera nego u kontejneru. Mislim, stvarno moramo toliko da pričamo, toliko da budemo uporni i moramo da budemo istrajni, nama nema odustajanja. Mi smo stvarno rešili da uzmemo stvar u svoje ruke, nema. Onda bi se, kažemo, u više navrata dva poteza su baš uradila JKP Medijana. Ta ekipa je postavila korpe, a druga ekipa koja je došla ono veliko rastenje, znači da tu ima i ambrozije, tu ima i opasnog otpada. Ali da vam ne pričam šta smo mi sve tu nalazili, deca su jednostavno, nisam se pripremila toliko za toliki broj dece da aktivno se tu nađe, da bi se nešto konkretno, imali smo plan šta ćemo raditi, ali kada su počelo da skuplju taj opasni otpad, verovali ili ne... Koji je opasni otpad? Opasni otpad, znači mi smo nalazili baterije, iako u školi imamo vidno istaknuto, znači mesto za odlaganje, to je u otpada, imamo, nalazili smo toplomere, a svi znamo, ako neko ne zna, da je ta živa iz soli teških metala, znači prodiru u zemljište, ulazi u naš lanac ishrane i tako dalje. Znači, kakva nam je sredina, takvi smo i mi, mislim. A odmah da vam kažem da je u prethodnim pak akcijama ono što je organskog porekla, naravno gde je bezopasno da deca odrade svoj posao, mi smo u tom školskom dvorištu organski otpad, lišće, šta ja znam, pravili, kompostirali taj otpad i jednostavno da pokažemo da mi to možemo stvarno da iskoristimo. Evo sada je u fazi osnivanja Đačka zadruga gde nam je to dobrodošlo, znači da ne kupujemo... Kako Đačka zadruga? Da. Šta će raditi Đačka zadruga? Pa znate šta, imamo u planu, kažem, imamo odličnu saradnju sa roditeljima, imamo tamo neku površinu, nekih 2-3 ara pored puta ograđeno prostora. Odmah nam je ideja, znači da pre 2 godine roditelj došao, odazvao se, traktorom došao, sredio zemljište, ali nešto smo bili zakasnili i vremenske prilike nisu dozvolili. Sada imamo u planu da tu posadimo lekovito bilje, lavanda, ono što može da bude otporno na toj lokaciji. I da bude predmet za nastavu na neki način. Predmet za nastavu, pa se mi vrlo često organizujemo, znači da pravit ćemo ta eterična ulja, to nam je zamisao, pa sapunčić i tako dalje, tako da vam ne otkrivam sve moguće tajne. Branka, svaka vam čast, šta to radi Eko klub Srpski jug. A samo da vam kažem da mi sređivanje tog starog korita Nišavi izvorišta imamo odrešene ruke, zato što imamo veliku podršku Zavoda za zaštitu prirode. A kako vas ne bi podržali kad čistite sve to? A koliko se deca stvarno i domaćinski ponašaju, i kad smo posekli onoliko šiblje i onda je stvarno bilo ono, emotivno me nešto dirnulo kad kažu deca, nastavnice, dajte ovo deblje malo da uzmemo da isečemo pa da damo nekom siromašnom da se greje. Mislim, znači, deca su, imaju ona predznanje, kaže, mi smo tu, maltene su ona organizovala akciju, a ja sam im samo tu bila mala podrška. Lepa, Branka, što ste skromni. Samo napred, ajde neki planovi, već ste nam rekli planovi, ne damo se, borimo se za ono zakonsko pravo, a to je zdrava i čista životna sredina, i da menjamo stvari na ovom jugu Srbije. Nažalost, to je živa istina, od Pojata pa nadalje Srbije je čistija. E i nekako ljudi, stiče se utisak, o zapadnoj Srbiji neću već da govorim, čini mi se da više vode računa o životnoj sredini. Kod nas deponije ne možda pobrojimo.
Pa ne možemo, ali valjda će ljudi da se jednog momenta osveste. Znate šta, kad vidite efekat, šta je urađeno, a još nismo završili, imamo još tu niz akcija oko tog stajališta, to je domaćinski ozidano stajalište, mislim da na tom seoskom prostoru mali broj stajališta od tog čvrstog materijala pokriveno, onako ispisano sa onakvim grafitima, pa stvarno ružno izgleda. Drugo, shvatila sam i veliku opasnost, mi imamo istureno odeljenje u vrtištu. To su mala dečica koja putuju do matične škole. Deca su nam tu na tom stajalištu, se zadržavaju pola sata. I da je vrlo opasno, autobusko stajalište se ne vidi od korova, od deponija. Mi stvarno nismo više imali mogućnosti da čekamo i odlučili. A do duše, čula sam ja u nekoj emisiji kad se ljudi javljaju da je to čitava deponija, stajalište, korov, mi nismo hteli da čekamo, znači da čekamo skrštenih ruku, nego smo preuzeli stvar u svoje ruke, ajmo mi da pokušamo, ali lepo je videti, ja iz kabineta, iz učionice vidim škole na Brdašcu i mi smo trakom, znači kad smo krečili stajalište, trakom, znači klupa ofarbana zeleno, poštuju oni. Evo, koliko? 3-4 dana poštuje se? Poštuje se, ne skidaju traku, čak je klupa suva, stoji traka neka. Mi ćemo nastaviti, nastavit ćemo sa radom. Braga, hvala vam na ovom razgovoru, lepo je to što radite, mi ćemo i u buduće da vas podržavamo, a kako vas ne bi podržavali kad je to dobrim delom i naša misija. Pa hvala lepo stvarno i svim ljudima koji su nam izašli u susret. Ovom prilikom bih htela znači da pozdravim i direktorku, ako me sluša, koja izuzetno podržava takve akcije. Imamo punu podršku. Pomenuli smo Medijanu, pomenuli smo gradske večerike. Da, moram da pomenem i ove ljude iz Zavoda za iz gradske uprave za zaštitu životne sredine. Znači imali smo tu i predstavnike sekretarijata za ekologiju, tako da uključujemo te šire... Pa sasvim je logično da vas podržem. Hvala vam. Mi nastavljamo dalje. Ostanite u studiju samo dok ne najavim sledeću stvar, pa uskoro ćemo da pričamo o još jednom folklornom događaju u Nišu, a umeđu vremenu lepa slika naša dečica, Dečija nedelja u Čelici, obeležavala se u ovoj, obeležavat će se i u sledećoj nedelji, oko 6.500 mališana predškolske ustanove Čelica, dakle, u Dečijoj nedelji, centralna manifestacija Srce u srcu održana je na Trgu Kralja Milana, a program su pripremili predškolarci iz vrtića Bambi. Evo priče. Sportske igre, pesma, druženje. Centar Niša nikad veseliji. Raspevani i razigrani mališani vrtića Bambi na ovaj način poručuju svoj deci sveta da su svi jednaki. Da vam pokažemo kako ćemo mi reći svoj deci sveta, da su ona isto samo malo po izgledu baš i nisu, ali sva deca vole da se igraju, vole da uče, vole da jedu slatkiše i tako. I došli smo svoj deci sveta, pokažemo koliko se liče i da prikažemo kako plešemo i te stvari. Najviše volim da skačem i da se spuštam. Dobro. I misliš da ćeš da pobediš, da se takmičite danas? Ne, ali nije bitno da pobediš, bitno je da se zabaviš. Manifestacija Srce u srcu deo je obeležavanja Dečije nedelje u predškolskoj ustanovi Pčelica. Ovde pokazujemo koliko je bitno da decu učimo humanošću od malih nogu, da ih učimo da se druže, da veruju jedni drugima, da vole jedni druge i da gaje taj osjećaj tolerancije i uvažavanja. Mališani Pčelice ne obeležavaju Dečiju nedelju samo na ovaj način. Kod njih je svaka nedelja dečija, a tokom ove i naredne imaju posebne aktivnosti. Ono što je karakteristično, to je da smo posetili mnoge destinacije u našem divnom gradu. Posetili smo kasarne, pozorišta, parkove, trgove. Imali smo različite pozorišne predstave, različite maskembale u vrtićima. Dečija nedelja je nacionalna manifestacija i predstavlja uspešan model saradnje države, različitih civilnih i strukovnih organizacija, povezivanje svih važnih aktera u zaštiti dečijih prava. U velikoj sali Niškog kulturnog centra
Kulturno-umetničko društvo Abrašević sa prijateljima, dakle, sutra u koliko? U 19 sati, jel? Nisi imao satnicu. Sutra u 19 sati, ulica Stanoja Bunuševca, Njiški kulturni centar, bivši muzički klub, bivši banker klub, svi znaju, ali čisto ponovim još jednu, velika sala, veliki koncert, a na tom koncertu Zoran Potić Pota će nam reći ko... Dobar dan, prijatelju, dobro nam došao. Bolje vas našao. Ajmo da čujemo šta ste vi to spremili, je li to internacionalni koncert? Pa internacionalni, naravno, čim imamo goste iz inostranstva. Naši prijatelji, u stvari, iz Dizeldorfa, Kulturno-umetničko društvo Moravac iz Dizeldorfa, sa kojim sarađujemo već treća godina, idu i naši omladinci za Dizeldorf, njihovi normalno omladinci dolaze u Niš i evo zajedno ćemo 19. u okviru ove nedelje, Dečije nedelje, odraditi mi program koji je adekvatan ovome što se događa. Znači, biće veći deo programa će biti dečiji, a biće, boga mi, prvi ansambl sa nekim tačkama koje će ovako začiniti, da kažem, koncert. A i za vas će to biti neka, ajde kažemo, proba pred ono što se iščekuje i što je ono kruna godišnjeg rada, to je godišnji koncert Abraševića 30. novembra, je li tako? Tako je. To je nešto što je gala, što bi se reklo. Taj termin je već dogovoren, pošto se naš Dom vojske inače renovira ove sezone. Od narednog meseca bi trebao da krene sa radom i sa načelnikom smo dogovorili da 30. novembar bude veče Abraševića i tu će se desiti godišnji koncert Kuda, gde će nastupiti svih 7 grupa kulturno-muzičkog društva. 7 grupa, ljudi moji. I Narodni orkestar, naravno. I to. Narodni orkestar u punom sastavu, što znači preko 15, znači 17-18 članova Narodnog orkestra. A to je zaista gala. To je gala i o tome ćemo ekstra da pričamo. Naravno, naravno. No, ono što nas očekuje, dakle, sutra u 19 sati u NKC, ulaz je slobodan, pretpostavljam, ili cena karta? Ulaz je slobodan u većem delu sale, jedan deo sale smo za troškove one koje bi trebali da naprave zakusku dečica posle koncerta, napravili neku cenu od 150 dinara, tako je zainteresno. 150 dinara, zaista. To je u stvari pomoć deci da organizuju žurku posle koncerta, evo, to je na primjer to. E, pa lepo. Ima otprilike, po mojoj prosti, 300-400 mesta, jel može to? Ima oko 300 mesta. Oko 300 mesta. Pa i nešto preko, ima tu i stajanja. Svi oni koji su zainteresovani, pustit ćemo verovatno, neka pogledaju koncert, jer uradit ćemo mi domaćini, KUD Abrašević, gosti iz Dizeldorfa, KUD Moravac Dizeldorf, i naši dugogodišnji prijatelji iz Aranđelovca, kulturno-umetničko društvo Šamot Aranđelovac će dovesti svoju decu. Samo tada, znači i Dizeldorf, i Aranđelovac, i Abrašević. Tako je, bit će prelepe tačke, ono što su nam gosti najavili da će dovesti, jer danas očekujemo u 11.50 let iz Dortmunda, stiže nam KUD na naš niški aerodrom, tu ćemo ih sačekati i bit će smešteni kod naših članova kulturno-umetničkog društva. E pa lepo, šta će biti na programu, ajde čujemo? Na programu će biti otprilike jug, jugoistok, pa i nešto centralna Srbija, jer nam dolazi društvo iz Aranđelovca, prikazat će nam naravno igre iz centralne Srbije, bit će tu Jasenica, Donja Jasenica, bit će igre sa Kosovskog Pomoravlja, bit će iz Vranjske doline, bit će Niš, Pirot, tako, i Vlaške naravno igre, tako da će jug, jugoistok Srbije biti prikazan potpuno i centralna Srbija. Koliko nam dolaze gosti iz Dizeldorfa? Dolaze njih 30-ak. 30-ak? Kako smo ih smestili? Smestili smo tradicionalno po kućama. Po kućama, tako je, jer se oni tako i druže, tako se najbolje i upoznaju. To je divna stvar. Već oni znaju ko će kod koga biti smešten, već je to sve dogovoreno, oni se već druže par godina, tako da je to sve okej. Isto važi i za kulturno-umetničko društvo Šamot Aranđelovac i oni će biti jednu noć naši gosti. A uprave će biti, naravno, smeštene u naš Niški regionalni centar. Dobro, evo gledamo kadrove sa... Ovo je sa prošlogodišnjeg... Sa prošlogodišnjeg koncerta. Godišnjeg, to će tako, gala da izgleda. Kažemo, svih 7 grupa, što znači Abrašević punom barom radi. To su 3 dečije grupe i 3 različita uzrasta u dečijem dobu. Onda imamo pripremni ansambl, to su mlađi omladinci, kraj osnovne škole, srednja škola i nešto od studija. I prvi koncertni ansambl, to su ljudi koji su kod nas u KUD-u već 15, 16, 17, 18 godina, ima ih
koji su sa nama odrasli, ja i gospodin Boban Ignjatović, tu decu vodimo već duži period, od Aleksa i Stanka Paunovića, pa onda su to deca koja su prerasla u predivne Abraševiće i evo ih punom parom vrata. Ajmo malo da ih čujemo, pa ćemo posle da se vratimo, zaključimo razgovor. Šareno, nema šta. Šareno je jedno i drugo. Lepo je bilo, jedno čekamo taj godišnji koncert, a umeđu vremenu možemo da kažemo jedna priprema, a Brašević sa prijateljima, potem pozovimo još jednom. Naravno, sutra u 19 sati, svi zainteresovani pogledat će prelep program, kažem, sa teritorije etnološke, teritorije cele naše Srbije. Jedino nemamo igre, žao mi je, nemamo igre iz Vojvodine, nisu najavljene za ovaj koncert. Inače, sva ostala etno podneblja će biti zastupljena i naša publika niška će videti prelep koncert sa prijateljima Kuda Abrašević. Hvala. A u nastavku programa priča, preporučujemo je ribolovcima, dakle, predstojeći vikend i predstojećih, ajde kažem, u nedelju dana, idealni za sve aktivnosti, neće biti jutarnjeg mraza, neće biti hladno, pa evo i od jutra s 12 stepeni bilo u 7, kad smo rekli dobro jutro jednim drugima, narednih dana, tako desetak jutarnja temperatura, maksimalna dnevna od 25 pa do 28 stepeni, to je tamo utorak, sreda, Miholjsko leto, u pravom smislu te reči, i idealno vreme za ribolovce koji će iskoristiti lepo vreme, krenu u ribolova, preporučujemo pre toga sve što im fali od prihrane, opreme, neka se vidi u celom studiju i on, i Ognjen Mitrović koji je osvojio ne samo pehar, već i zlatnu medalju na velikom međunarodnom turniru u Mađarskoj u kategoriji mlađi junior do 54 kg. Ognjene, dobro nam došao. Bolje vas da. Kako je? Dobro. E tako, donosiš nam iz Mađarske pehar, zlatnu medalju, je li tako? Ali to nije jedino što si ti osvojio u poslednjih koliko? 4-5 godina koliko se baviš aktivno kickboksom? Kickboksom se bavim 7,5 godina. Još malo po 8. 7,5 godina. Kako si krenuo da se baviš i kako to izgleda put od prvih koraka u sali do ovako velikog pehara? Pa počeo sam kickboksom zato što mi se i otac i deda bavili boksom i kickboksom. I ja sam volao taj sport i odlučio sam za kickboks. I otac nije imao ništa protiv, ili tako? Pa da. Pa nije mogu reći da ti kaže kad je i deda se bavio boksom, ili tako, otac kickboksom i ti. Boks ili kickboks? Krenuo si sa kickboksom, ali... Da, ali sam počeo i boks. Pa dobro. Kickboks je nekako atraktivniji zbog tih udarca, kikova, udarca nogom. Šta je ono što je dosadašnji tok tvoje karijera obeležilo? Imaš 17 godina, ili tako? 15 godina. Šta je za 15 godina, a 7,5 godine si u tom sportu, šta je sve Ognje napravio? Pa imam osvojeno ovo evropsko prvenstvo, imam Grand Prix u Bosni, osvojen kup, onaj Balkan Best Fighters, više puta sam osvojio državno prvenstvo, naravno u boksu i u kickboksu, imam dosta turnira osvojenih. E, ima li mjesto u kući za pehare, medalje? Ovo je baš iz Mađarske, ali dobro, ovo je evropski šampionat, onako, pehar od više kilograma i, boga mi, visok gotovo 1 metar. Evo, gledamo kako je to izgledalo, ajde nam opiši ovu borbu. Je li ovo snima Ognjene iz Mađarske? Ne, ovo je turnir Grand Prix u Bosni, u Sarajevo. U Bosni. Kad si boksovao tamo? Februara 23. mislim da je bilo. I uglavnom, ono, dobiješ nokautom večera. Da. Ali ti je to specijalnost? Pa sad u poslednje vreme. U poslednje vreme. Kako je to izgledalo u Mađarskoj? Kako je izgledao put do pehara, Ognjene? Koliko si sve morao da pobediš? U kategoriji sam imao
baš jake protivnike. Ukrajinac, Portugalac i dva Rusa su bili u mojoj kategoriji. Tako da, ja sam se borio sa oba Rusa. Kakvi su oni borci? Pa, u prvom meču je bilo baš teže. Jako su dobri Rusi, kao i svaki. Mora da budu dobri. Čim su došli na evropskom prvenstvu. Ali, uspio sam da ih savladam. Da. Inače, boksuješ za klub Vukovi 018, je li tako? Koliko vas ima u klubu? Pa ima dosta člana. Pa preko 50-ak. 50-ak. Dobro, a ti si onaj koji zastupaš klub, je li tako? Koliko vas ima na tim turnirima iz Vukova koji reprezentujete klubu? Za sad smo moj brat, ja i Vukašin Obradović. Takmičari. Dobro. I ima li komunikacije sa tvojim, pretpostavljam su to vršnjaci u toj kategoriji do 15 godina, o čemu mi pričate na tom turniru? Pretpostavljam da pre i posle borbe razmenite neku reč, jer sport je sport bez obzira što je takav, razmenite neke adrese, poruke, postanete prijatelji na Facebooku, negujete to? Da, pa na takmičenjima se dosta prijatelja stiču, kao i na pripremama, naravno. Ima na takmičenjima sam baš dosta prijatelja stekao tamo, zato mi si sviđa sport. A si desio li nekad sa tim drugarom i prijateljem da se nađeš na tatami ili u ringu? Pa jeste, dešavalo se. I šta onda kad se nađeš, te kažeš, e sad moram da te bijem? Pa prijateljstvo je van ringa. Da. A u ringu borba. Kako se stiže do pehara? Pretpostavljam puno treninga, da i ljubavi, eto, da nije tata kickbokser, da nije deda bokser bio, teško bi počeo tim da se baviš. Koliko se trenira? Koliko ti vremena treba? Pretpostavljam da dosta onog slobodnog vremena provedeš u teretani i u sali. Pa ja treniram 2 do 3 puta dnevno. Kako 3 puta dnevno? Pa da. Po koliko? Pa po sat vremena, prilike. Radim u teretani isto dosta. I u klubu. Tako da treniram svaki dan, bukvalno. I on postižem nekako. Kaj stigneš da učiš? Ajde te pitam, ti znaš kod mene, ja uvek se sportiste, a naročito bokseri, kickbokseri, pitam za školu. Učenik si? U srednjoj stručnoj školi sam sad. U prvoj godini su dosta tolerisali za takmičenje, zato što odsustvujem dosta zbog priprema u boksu i u kickboksu. I često sam odsutan, tako da su prošle godine tolerisali. Vraćao si to medaljama i predstavio. A što se ove godine tiče? Pa, nadam se da će tu da tolerišu. Dobro, završio prvu godinu, nije bio, to je najbitnije. Šta bi sutra dan? Pazi, ono što se kaže, boks za vreme. A sad, kamo te lepe sreće da napraviš internacionalnu karijeru, pa to potraje, pa budeš jednog dana profi trener, pa da u pravom smislu reči od toga živiš, imaš neku alternativu, nešto te još zanima, sem boksa, kickboksa. Ja ću ti poželjati ono prvo, da profesionalno budeš u toj oblasti i da ono što se kaže uživaš u životu budući da je to. Pa uglavnom boks i kickboks. A nešto pored toga? Pa da završim fakultet DIF. E, DIF, odlično. E, tako.